Da li se meni čini ili se bubuljice uvek pojave pred neki važan događaj kada nam je stalo da izgledamo odlično? Na svu sreću, ja sam tokom manekenske karijere naučila mnoge beauty trikove, a jedan od njih je ova maska za problematičnu kožu. Na revijama i snimanjima sam nosila izuzetno jaku šminku. I to je loše uticalo na moju kožu. Tako da sam se često borila protiv bubuljica. Zato toplo preporučujem prirodnu kozmetiku. A ova prirodna maska je izuzetno laka za pravljenje. Ova kombinacija je antibakterijska i ima protivupalnu moć. A pored toga, maska sadrži i vitamin B, prirodne kiseline, što znači da će umiriti sve upalne procese na mojoj koži i čak može da izbeli po neku nepravilnost. Šafran me uvek podsjeti na Milano i na period posle srednje škole kad sam otišla u Italiju da upoznam modne agente. Sećam se, moja agencija je tada zakazala 8 castinga u jednom danu i to je bilo malo turbulentno. Prvo kažu, odlična si, želimo da te predstavljamo. Ja presrećna, a onda drugi kažu, nisi dovoljno vitka, nisi dovoljno visoka. Sve u svemu emotivno iskustvo. I nakon tog napornog dana sam se vratila u smeštaj gde sam bila s ostalim manekinkama, rešila da napravim jedan autentičan italijanski rižoto. Kada je to iznenađenja? Moja cimerka, koja je međuvremenu dobila bubuljicu, mi je ukrala šafran kako bi napravila masku za lice. Ali oprostila sam joj, ipak mi je otkrila recept za tu masku. I ako se pitate šta se desilo sa mojom manekenskom karijerom u Milanu, pa istina je ova. Ja sam se vratila u Australiju jer sam ipak rešila da upišem fakultet. I to mi je postao glavni prioritet. Mada sam se dugo godina nakon toga vraćala u Milano i učestvovala u raznim revijama. Zapravo, tada sam i shvatila da podjednako volim italijansku kuhinju kao i italijanske modne kreatore. Možda čak i malo više. Danas pravim rižoto milaneze koji nikada ne izlazi iz mode. Postoje razne legende o tome kako je nastalo ovo jelo, a moja omiljena i verovatno najpoznatija je da je 1574. godine jedan staklar iz Belgije došao da radi na katedrali Duomo, koja se u to vreme već 2 veka gradila. Njegov šegret voleo je da stavlja šafran u svoju farbu i zato mu je majstor dao nadimak Zafferano. Kako bi se osvetio zbog zadirkivanja, Zafferano je na svadbi ćerke svog šefa ubacio upravo ovaj začin u svadbarski rižoto i tako je nastao prvi zlatni rižoto na svetu. Voda je proključala, tako da mogu da ubacim kocku za supu. I dodat ću šafran koji će dodati aromu, a i zanimljivu boju. Smanjit ću malo vatru. Dovoljno je da ostane toplo, ne mora više da ključa. Tiganj sam zagrela na srednjoj vatri, tako da mogu da ubacim puter. I na puteru pržim
sitno seckani luk. Inače, šafran je najskuplji začin na svetu i Hipokrat se kleo u njega kao lek za mnoge tegobe od prehlade do nesanice, a on će učiniti ovaj rižoto zaista posebnim. A šta je rižoto bez dobrog pirinča? Pirinač ću sada glazirati nekoliko minuta. I nakon toga dodajem belo vino. Nastavljam da mešam. Ovu smesu kuvam kako bih dala šansu vinu da ispari. Da se redukuje, prelazim na sledeći korak. Vino se redukovalo, tako da mogu da ubacim supu. Supom nalivam pirinač. Pažljivo, ali dovoljno da ga prekrijem. Ostavila sam rižoto da se krčka, a vi kada dođete do ovog koraka, nemojte svu supu stavljati u rižoto odjednom. Dovoljno da stavite manju količinu, mešajte, sačekajte da upije svu tečnost i nastavite tako nekoliko puta. Znaćete da je rižoto gotov kada omekša i kada pirinač poprimi kremastu teksturu. Rižoto je skuvan, tako da mogu da ga začinim. Dodat ću so, biber i parmezan. Rižota ću poslužiti uz još jedan specijalitet iz Lombardije, a to su pileći skalopini. Za pileći skalopine sam uzela belo pileće meso i isekla na tanke šnicle. Šnicle prelijem sokom od limuna i dodam so i biber. Meso ću uvaljati u prezle. Ovo nisu klasične šnicle, poput onih koje su naše mame pravile uz pire i grašak, ali su izuzetno ukusne i odlično se slažu uz rižoto milaneze. Ovako pripremljene šnicle ću zatim pržiti na maslinovom ulju. Skalopini se prže 3 ili 4 minuta s obe strane. Važno je da ih okrenete kada poprime zlatnu boju. Nije obavezno da ih pržite na maslinovom ulju, poput mene, ali ja ga preferiram zbog pozitivnog dejstva na ten i generalno na zdravlje. Takođe je neizbežan kad je u pitanju italijanska kuhinja, zato vam preporučujem da ga koristite u odnosu na neke druge vrste ulja.
šnicle su dobile boju i sa donje strane, zato ih prebacujem na tanjir. A ovo ulje ću upotrebiti za sos. Bacit ću puter u tiganj i ostaviti da se istopi. A u topljeni puter stavljam sitno seckani luk. Dodajem pečurke. Voda koju su pečurke ispustile je isparila, a i luk je dobio lepu boju, tako da mogu da začinim. Dodat ću italijansku mešavinu začina i malo belog luka. Dodat ću belo vino. Alkohol je ispario, dodat ću pileću supicu. Postigla sam lepu gustu smesu koju ću dodati sok od limuna. Pavlaku za kuvanje. I malo svežeg peršuna. Sos je gust, lepo se ukuvao i spreman je za serviranje. Zamislite svoju omiljenu melodiju i hrabrim koracima sledite svoje snove. Ne zaboravite da je život vaša modna pista. Ja sam iskusila život jedne manekenke u Milanu i priznajem da mi ponekad fali adrenalin izlaska na pistu pred reviju. Ali danas volim Italiju iz sasvim drugih razloga. Zbog njene kulture, njene istorije, muzike i naravno kuhinje.